Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i moj gost večeras je gospodin Saša Adamović, istoričar, i govorit ćemo o situaciji koja se dešavala prethodna 24 časa, a to je upad naoružanih terorista koji su krenuli da hapse Srbe zbog nekakvih krivičnih dela, kako su rekli, kako je i gospodin Haradine rekao. Kaže, to je akcija protiv krijumčarenja i organizovanog kriminala. 13 Srba je uhapšeno na severu Kosova i Metohije i ono što imamo za sad od podataka jeste da je dvoje ranjeno. Sad ne znam ako ima nešto među vremenu da se, vi ćete me ispraviti. I sad ono što mene zanima, da li bi to moglo da eskalira u neke veće sukobe ovih dana, narednih meseci, šta to nas čeka? Ovako po vašoj proceni. Pre svega dobroveče i hvala na pozivu i na prilici da govorim o vašoj emisiji sa velikim zadovoljstvom. Što se tiče onoga što se nedavno dešavalo na Kosovo i Metohiji, i to baš u trenutku kada je Skupština Srbije zasedala upravo na toj problematici, znači na kosovskoj problematici, kada je predsjednik Vučić podnosio izveštaj šta je sve urađeno kada je Kosovo i Metohija u pitanju u proteklih nekoliko godina tokom pregovora. Znači, upravo u tom trenutku Priština je rešila da demonstrira silu na severu Kosova posle, i to nekoliko dana posle izbora koji su se tamo održali, u kojima je Srpska lista ubedljivo pobedila i na taj način demonstrirala jedinstvo srpskog naroda ili jedinstvo preostalih Srba na Kosovu i Metohiji. Očito da je to bila reakcija ne samo na te rezultate izbora, već i svojevrsna demonstracija sile koja je naravno imala za cilj da unese strah i teror među preostalim Srbima na severu Kosova s jedne strane, a sa druge strane ako posmatramo ono što se ovde kod nas dešavalo i u medijima, a i preko istupa nekih javnih ličnosti, preko društvenih mreža, mislim da je jedan od ciljeva bio da se slomi na neki način volja Srba da brane svoje interese na Kosovu i Metohiji. Naravno, to je bilo zaista nešto što je možda moglo i da se očekuje, pošto nije to neka novost, i ranije je bilo sličnih akcija. Setimo se čak i hapšenja direktora Kancelarije za Kosovo i Metohije, gospodina Marka Đurića. On je uhapšen na pravdi Boga i bez ikakve krivice i izgleda da je... A pritom nije došao da pravi... Da, apsolutno, a sa druge strane to je bila jasna poruka i Beogradu, i na taj način je neko pokušao da Beograd ili ponizi ili pritisne da na neki način promeni pristup prema rešavanju kosovskog problema. Mi smo videli u proteklih nekoliko godina da se zahvaljujući politici Beograda, ali zahvaljujući promenama u svetu, da se situacija oko rešavanja kosovskog problema promenila, i to je konačno posle mnogo godina počela da se menja u našu korist, i očito da je to neko u Prištini primetio. Onda je krenuo da, pojačavajući pritisak na Beograd od uvođenja taksi preko raznih drugih aktivnosti, zaključno sa ovom poslednjom, da na taj način pokuša da pritisne Beograd, naravno uz pomoć svojih zapadnih sponzora koji godinama rade na projektu tog takozvanog nezavisnog Kosova, da na taj način izvrši pritisak na Beograd i iznudi priznanje nezavisnosti Kosova. Naravno, to je potpuno pogrešan pristup. Na taj način Beograd ne može da se prisili na tako nešto. Ja mislim da je vreme da neko u Prištini, recimo u jednoj ovakvoj sličnoj emisiji, da jedan od tamošnjih prištinskih političkih analitičara kaže Albancima na Kosovu i Metohiji da moraju da prihvate realnost, da moraju da se sa tom realnošću suoče, a realnost je ta da Beograd nikad neće priznati nezavisnost Kosova, da to takozvano nezavisno Kosovo nikad neće postati članica Ujedinjenih nacija, nikad neće biti deo Evropske unije i NATO pakta, i da je
zbog toga mnogo pametnije, mnogo konstruktivnije razgovarati, dogovarati se, ako hoćete i pregovarati sa Srbima, sa Beogradom, da vidimo možemo li naći obostrano prihvatljivo rešenje u okviru rezolucije 1244. Jasno je da je projekat tog takozvanog nezavisnog Kosova propao. To postaje jasno čak i onima koji stoje iza tog projekta. U poslednje vreme čak i opada broj država koje su priznale ili prispituju priznanje te takozvane nezavisnosti i očito da posle više od 10 godina od proglašenja te takozvane nezavisnosti vidi se da je taj projekat nezavisnog Kosova zapravo jedno mrtvorođenče i da je ga je jednostavno nemoguće oživeti. Jeste, Albanci toga pretpostavljeno nisu svesni, obzirom da stalno... Pa, ja upravo govorim o tome kako bi... Provokacije, vi kažete dijalog, ali oni nisu uspjeli dijalog da bi bilo ovakvih problema. Ja upravo govorim o tome da oni konačno moraju da prihvate realnost. Često se to nama prebacuje ili govori da mi treba da prihvatimo realnost. Međutim, realnost se izgleda promenila poslednjih nekoliko godina. U svetu se situacija utoliko promenila što jedan do tada vladajući, neko kaže liberalni svetski poredak, je ozbiljno doveden u pitanje. Znate, taj liberalni svetski poredak u kome smo imali apsolutnu dominaciju jedne svetske sile, mislim na Sjedinjene Američke Države, pogotovo posle pobede u hladnom ratu i posle raspada Sovjetskog saveza, vi ste imali jedan poredak u kome za nas Srbe kao narod i kao državu nekako nije bilo mesta. U krvi se i u građanskom ratu raspala se bivša Jugoslavija, u jednom krvavom građanskom ratu imali smo zaista žestoke sukobe u Bosni i Hercegovini, ocepljena je Crna Gora i zajedničke države i imali smo sada i slučaj taj da je i to takozvano Kosovo proglasilo nezavisnost. Znate, to takozvano nezavisno Kosovo je produkt određenog svetskog poretka. I ono traje dok taj projekat je u funkciji. Međutim, taj projekat ili poredak je zapravo doveden sada u veliko pitanje i mnogi o tome u već nekoliko godina i govore i pišu i onog trenutka kada propadne taj poredak... Znači da nije udrživ, je li tako? Taj projekat kad propadne, taj nestaće i... Kad poredak propadne, nestaće i projekta nezavisno Kosovo. Znate, i ona Kraljevina Jugoslavija i posle socijalistička Jugoslavija su bili produkti određenog svetskog poredka koji se ustanovljavao posle prvog ili drugog svetskog rata. A što bi kada je taj, da bude posledica? Kada je taj projekat, kada je taj poredak propao, onda je nestalo i Jugoslavije kao produkta tog projekta. U ovom slučaju, mi sada živimo, jasno je da taj stari svetski liberalni poredak propada i rekao sam da je on prema nama bio prilično bezdušan i u njemu apsolutno šanse nikakve nismo imali. E sada je ovo jedan tranzicioni period koji ume da bude vrlo opasan zato što mi još ne znamo kakav će se novi poredak stvoriti. Tranzicioni period je vrlo osetljiv i kao što sam rekao, u njemu se kriju brojne opasnosti, ali sa druge strane to je vreme koje nam konačno daje šansu da se mi izborimo za svoj narod i za svoju državu i da zaštitimo naše nacionalne i državne interese. I to ne samo na Kosovu i Metohiji, jer mi svaki dan sada i povodom ovakvih događaja govorimo o Kosovu, razmišljamo o Kosovu, borimo se za Kosovo, ali nikad ne treba da ispustimo iz vida da naš najveći nacionalni problem nije samo Kosovo, već i Republika Srpska i borba za opstanak Republike Srpske. Padne li Kosovo, pašće Republika Srpska. Republika Srpska je od dana svog osnivanja pod velikim pritiscima. Do dana današnjeg je tako, pa pre nekoliko meseci ili kad smo imali izbore u Republici Srpskoj, pa smo bili u priličnom, da ne kažem, strahu kako će se ti izbori završiti, jer i od tih izbora i rezultata tih izbora
zapravo zavisila sudbina Republike Srpske. A Republika Srpska je jedini uspešan srpski geopolitički projekat u 20. veku. Srpska politička elita, da se ne vraćamo mnogo u istoriju, nije bila na visini zadatka u 20. veku. Ni u vreme prvog, ni u vreme drugog svetskog rata. Mi smo u 20. veku stradali kao narod i država, izgubili smo milione naših sunarodnika, izgubili smo svoju državu. 20. vek je zapravo bio vek u kome je nestalo srpske države i umjesto da nastavimo onim srpskim nacionalnim putem, mi smo svojevremeno taj put napustili i krenuli nekakvim jugoslovenskim stramputicama i to nam se naravno žestoko obilo o glavu. Mislim, ono što je interesantno i što svima nama upalo u oči prosto je izostanak reakcije međunarodne ove zajednice ili sveta, kako već svet prosto ne reaguje na ovo sve što se izdešavalo na Kosovu. Sada ćutanje bi se moglo podvesti kao znak odobravanja. I ono što vaše kolege ovih dana izjavljuju da je moguće da Albanci žele novi pogrom, stvarno je nešto što smo ostavili jako daleko iza sebe i sad se ponovo priča o tome, o tom nekom proterivanju Srba, o tom etničkom čišćenju. Evo, ja bih da prokomentarišemo prosto taj izostanak reakcije. Pa, zapravo. Nije neočekivan izostanak reakcije, jer mi smo zapravo očekivali reakciju onih ljudi koji zapravo stoje iza tog projekta nezavisno Kosova. Ali jasno je da su kosovski Albanci zapravo njihovi miljenici ili favoriti u ovom slučaju, mada ne više u tom smislu kao što su nekada bilo, kao što su nekada bili, zato što ni njihova moć nije više onakva kao što je bila. Recimo, te 2008. godine kada je Priština proglasila nezavisnost, ovdje na Balkanu je apsolutni monopol imala su Sjedinjene Američke Države, Evropska unija i tako dalje. 10 godina, samo 10 godina kasnije, sami se Amerikanci žale da više tog monopola nema, da su sada tu primetni, a ja mislim da je to korisno za nas kao narod i državu, da su se povećali i da su osnažili uticaj Rusije i Kine i zamislite i Turske. Žale se i na uticaj Turske, koja je članica NATO pakta, ali očito iz nekog razloga ne dopada im se povećan uticaj Turske na Balkanu. Mi sada stojimo mnogo bolje, možda pokušava neko da nas ubedi da to nije tako, ali stojimo na međunarodnom planu, ja neću da kažem da stojimo sjajno, jer nikada nismo ni sjajno stajali kroz istoriju, uvek je to bila borba da sačuvamo i narod i državu, ali sada u trenutku kada od tri najveće svetske države i najjače svetske države, Sjedinjene Američke Države, Rusija ili Kina, dve od te tri najjače svetske sile su vam zapravo strateški partneri. Je li to malo? Znate li koliko je teško jednoj državi poput naše, ja nikad ne govorim o Srbiji kao maloj državi, jer mi smo važna geopolitička, nalazimo se na važnom geopolitičkom mestu na Balkanu i u Evropi, to se pokazivalo mnogo puta ranije u istoriji, zato ne govorimo nama kao malom narodu ili državi, ali nije lako državama ovakvog gabarita koje ne spadaju u velike svetske sile da sinhronizuju ili usklade svoje odnose, da poklope svoje odnose sa velikim državama. To nam kroz istoriju nije često uspevalo ni sa Rusijom, koja je uvek važila za tradicionalnog prijatelja i saveznika srpskog naroda. To nikad nije bilo lako. A mi smo evo danas u situaciji da smo prilično uspešno uskladili naše nacionalne interese sa ruskim ili kineskim. Sad dve od tri svetske sile. I ono na čemu ja insistiram protekle dve godine od pobjede Donalda Trumpa na izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, da je i to naša šansa da i sa tom trećom preostalom svetskom silom pokušamo da pronađemo zajednički jezik. Da je pobedila Hillary Clinton, u tom smislu naše šanse bi bile male. Međutim, upravo zbog pobjede Donalda Trumpa ukazala se mogućnost upravo ta da će se nešto radikalno promeniti u međunarodnim odnosima i da to upravo bude ta radikalna promjena, da bude naša šansa. Ja sam u Beogradu slušao
na jednoj tribini šta govori savjetnik za spoljnu politiku Hašima Tačija, Bljerim Šalja, i on je upravo potvrdio ovo što i ja sada vama govorim, a to je da su se radikalno u svetu promenili međunarodni odnosi. I to je ona prilika koju smo čekali, jer da ne grešim dušu, i sve one vlasti od 5. oktobra do, i posle toga, od Zorana Đinđića, Vojislava Koštunice i Borisa Tadića, su na neki način kupovale vreme i izbegavale to da, da priznaju nezavisnost Kosova. I naša politička elita od tog vremena do današnjeg je u jednoj zaista teškoj poziciji, teškoj situaciji, treba imati razumevanja za tu borbu, jer nama su 5. oktobra, kao da su nam tog 5. oktobra navukli kao narodu i državi ludačku košulju na glavu, i sve ove godine nam samo povremeno popuštaju ili stežu tu ludačku košulju, a od Zorana Đinđića preko Koštunice, Tadića, pa evo i sada do Aleksandra Vučića, mi sve vreme pokušavamo da se konačno oslobodimo te ludačke košulje, da povratimo sopstveni suverenitet i da konačno možemo da donosimo odluke kao suverena, kao suverena država. Ali mislim da negde Srbija jeste na tom nivou. Pomenuli ste Rusiju i Kinu, ja bih rekla da sada zahvaljujući dobre politici predsjednika Vučića, Srbija prosto odlično balansira između istoka i zapada. To jeste negde bio cilj. Često se sa podsmehom komentariše naša spoljna politika i želja predsjednika Vučića da u svetu nađe dobre, pouzdane i prave strateške partnere, i zaista je veliki uspeh, kao što sam malo pregovorio, to što smo podigli nivo odnosa sa Rusijom i Kinom na najviši mogući nivo. Da, dugo se čekalo na to. Da, i često kažu ti koji kritikuju politiku predsjednika Srbije da je to, ne znam, balansiranje, da istog zapada to ne može tako i tako. Međutim, oni ne shvataju jednu stvar, da nešto znaju iz srpske istorije ili istorije srpske diplomatije, znali bi da su međunarodni odnosi ili međunarodna politika inače balansiranje. Jer vi stalno zapravo morate, štiteći nacionalne ili braneći naše nacionalne ili ostvarujući naše nacionalne državne interese, uvek i u svakom trenutku morate da vodite računa o tome šta i kako rade velike sile ili kako će reagovati na određene vaše. To je veština, vaše. To je zaista veština. Na svu sreću, ja mislim da naš narod, koji inače voli međunarodne odnose, često se možda potcenjuju ljudi, pa im se recimo kroz medije daju neki laki sadržaj, jer najvažnije je kao zabaviti ljude, ali samo da podsjetim, još u 19. veku svako mesto u Srbiji je imalo kafanu koja se zvala Evropa, a ljudi koji su sedeli u kafani... Mi danas čak u nekim mestima, tako je, da. A ljudi koji su sedeli u toj kafani uvek su voleli da razgovaraju šta o, recimo, nekim, šta o Srbiji misli, recimo, ruski car, turski sultan, bečki ćesar, engleski kralj ili, ne znam, francuski predsednik. Znači, kod našeg naroda postoji veliko interesovanje za međunarodne odnose i međunarodnu politiku, i nije ni čudo što je najveći broj Srba, kada su bili izbori poslednji u Americi, navijao za Donalda Trumpa, osjećajući da je to mnogo bolja opcija nego da je pobedila Hillary Clinton. Ali paradoksalno, pripadnici naše te pseudo elite imali su recimo priliku tada 2016. u noći izbora, američka ambasada je omogućila je glasanje za ljude koji su bili pozvani to veče, da se i oni izjasne za koga bi glasali. Zamislite, jedino mesto u Srbiji na kome je pobedila Hillary Clinton na tim izborima, to je bilo tad u tom hotelu gde je organizovano to glasanje, i naša jadna ta pseudo elita, ili kako je zovu, beogradski krug dvojke, su bili ti koji su bili spremni da daju glas za Hillary Clinton. E, to govori, to je zapravo
najžalosnije. Rekao sam malo pre da srpska politička elita u 20. veku nije bila na visini zadatka i to je ono što nama zapravo treba. Srpska politička elita, pre svega verna svom narodu iz kojeg je potekla i spremna da se bori za nacionalne i državne interese. Vi ste izjavili i da bi trebalo promeniti malo politiku u odnosu na Kosovo, pogotovo sada posle ovih događaja. Negde to i najavio predsednik Vučić da će biti malo intenzivnije ove te diplomatske aktivnosti. Kada kažete da se promeni politika, na šta tačno mislite? Pa, znate kako, ja mislim da je u pravu predsednik Vučić kad je rekao da je njegova kosovska politika propala i da je doživjela neuspeh. Naravno, ne njegovom krivicom, jer ušao u te pregovore sa najboljom voljom da ti problemi zaista budu rešeni. Međutim, kao i što je on sam rekao, znate, 6 godina pregovarate sa ljudima koji ništa od onoga što dogovorite ne žele da ispune. Znači, neko ko vas gleda u oči i s vama nešto dogovara, onda vas u oči gleda i laže. Mi imamo zapravo problem sa kakvim mi ljudima razgovaramo. U nekom drugačijem ili normalnom svetu Hašim Tači ili Ramuš Haradinaj bi bili negde u zatvoru i služili bi dugogodišnje kazne zbog ratnih zločina, zbog krijumčarenja, zbog kriminala svake vrste i tako dalje. Ali šta je tu je? Mi ne živimo... Na njima i možda, prolazi. Da, i možda taj svet nikad nije ni bio idealan, pa da sad tražimo i nešto više od toga. Ali nama u svakom slučaju, ako pođemo od tog zapažanja predsjednika Vučića, zaista treba jedna nova kosovska politika i koja će biti naravno proaktivna. Znate, ja nikad nisam bio za zamrznuti konflikt. Ja mislim da se oni na neki način ovde kod nas ne interpretira onako kako bi trebalo. Valjda zamrznuti konflikt znači da svi prekrstimo ruke i da se ništa ne radi. Znači, nama u ovom momentu jasno je da rešenja kosovskog pitanja ne može doći i pre svega zbog postupaka Prištine, a sa druge strane nama je neophodno da se i u svetu još promene određene stvari. Te stvari koje nama idu u korist se dešavaju i vreme, to sam već govorim 2 godine unazad, znači radi za nas prvi put. Vreme je počelo da radi za nas u tom kad su u pitanju međunarodni... A izgubili smo dosta vremena pre 2012. Pa, kako je bivša vlast pregovarala. Pa, mi smo stvarno dosta vremena izgubili. Pa, znate kako, rekao sam da ne grešim dušu prema toj bivšoj vlasti. Verovatno su i oni na neki način kupovali vreme da bi izbegli to da priznaju nezavisnost Kosova. Da vam kažem, jednom prilikom u jednom društvu, znači nije nikakav tajni razgovor bio 2012. na Zlatiboru na jednoj večeri u širem društvu sa u to vreme bivšim predsjednikom Borisom Tadićem. On nam je rekao da je možda bolje što je izgubio izbore te 2012. pa neće morati da prizna. Da se ne bavi da neće morati da prizna nezavisno Kosovo. Evo, otkad imamo novu vlast od te 2012. do 2019. godine, mislim da se junački borimo i da smo postigli mnogo dobrih stvari. Evo, recimo, da koristimo šahovske metafore, pošto i predsednik Vučić i ja smo šahisti. Možda veći broj naših gledalaca nije, pa možda neće razumeti, ali kad predsednik Vučić govori o tome da je preuzeo da igra šahovsku partiju, a pritom ima, ne znam, 2 topa manje ili već damu manje, to znači da je bio u izgubljenoj poziciji. Da smo mi bili u izgubljenoj poziciji. Sad je rekao u Skupštini da smo u pat poziciji. Znate li šta znači pat pozicija? To znači da smo... Da je šahovskim terminom znači da smo mi sada u nerešenoj poziciji. To je veliki napredak od trenutka kada igrate izgubljenu partiju do trenutka kada je dovedete u pat. Da je dovedete u pat poziciju. To su velike stvari i mi moramo da imamo to uvek na vidu. Znači, nama je neophodno zaista jača diplomatska aktivnost. Mislim da pošto su diplomatija i vojska organi snage jedne države, u poslednjih nekoliko godina smo zaista mnogo učinili da pojačamo vojnu komponentu
te snage. Mnogo se ulaže i mnogo se radi na revitalizaciji naše vojske koja je do pre nekoliko godina bila zapravo upropaštena. Evo, paradoksalno je da jedan od tih bivših ministara neki dan od nekakve nevladine organizacije dobio nekakvu plaketu za uspešnu reformu vojske. To je i to čovjek koji je tu vojsku upropaštavao, razoružavao, ukino redovno služenje vojnog roka i tako dalje. I vi ga sada nagradite za to što je radio, za ta nedela koje je činio. I sada vi ponovo morate da izgradite vojsku, sistem, da ju naoružate. Ako hoćete mir i stabilnost, morate da budete jaki. Znate, svet je džungla. Ako vi niste spremni da se odbranite, uvek će se naći neko ko će krenuti na vas. Onog trenutka kada vi kažete neću da se branim, to neće odvratiti neprijatelja od toga. Ne, naprotiv, onog trenutka kada vi kažete da nećete da se branite ili da se nećete braniti ni po koju cenu, vi ste zapravo pozvali neprijatelja da vas napadne. U svakom trenutku morate da ste spremni, ako hoćete mir i stabilnost, morate da imate snažnu, efikasnu vojsku, a mi smo sada mnogo učinili da naša vojska takva bude. Druga komponenta snage, diplomatija, ja mislim da bi tu ima prostora da se stvari podignu na viši nivo. Mi mislim da imamo još uvek starovremenske diplomate koje mislim da često ih titulišu sa karijernim diplomatama. Mislim da je prošlo vreme nekog sveta u kome su nesvrstani drug Tito i ne znam ko već su bili jako važni. Da mnogi naši ti karijerni diplomati više ne razumeju svet u kojem se živi. Mislim da mi nemamo, recimo, adekvatnog ambasadora u Vašingtonu, nemamo adekvatnog ambasadora, recimo, u Londonu, nemamo adekvatnog ambasadora, recimo, u Zagrebu, a tu bismo morali da imamo najbolje ljude, najbolje diplomate. Kao nekad kakve smo imali u Kraljevini Srbiji, pa smo imali fenomenalne konzule, ne samo što su bili kao diplomati, književnici, pesnici i tako dalje, već hrabri ljudi koji su u trenucima kada smo oslobađali Srbiju, oslobađali Kosovo i tako dalje, širili našu državu, bili spremni da u svakom trenutku frak i cilindar zamene puškom i redenicima. Mi, nažalost, na važnim mestima više nemamo takvih diplomata, a morali bi da ih imamo. I mislim da je na Ivici Dačiću, kao aktuelnom ministru spoljnih poslova, koji pokušava stvari, da ne grešim dušu, i prema njemu pokušava da neke stvari promene. Ja sam na tu temu imao prilike s njim da razgovaram, ali mislim da te promene ne idu potrebnom brzinom, jer mi malo zaostajemo u tom vremenu popravljanja odnosa sa administracijom predsjednika Trumpa, gde možemo naići na mnogo više razumevanja kada su u pitanju naši nacionalni interesi nego što je to bilo u odnosima sa prethodnim administracijama. Evo, rekli ste da kada je jedna zemlja napadnuta da je sasvim normalno da se brani. To je nešto i rekao predsjednik Vučić ukoliko se jedinice ROSU ne povuku sa severa Kosovske Mitrovice ili ako ponovo se desi ovakav napad, da će Srbija reagovati. E, to je pokazatelj da je Srbija sada mnogo snažnija nego što je bila do pre nekoliko godina, kada vi niste mogli da očekujete od, recimo, Borisa Tadića, ni Vojislava Koštunice, da tako izjavi nešto ili da pritom zaista bude ozbiljan dok to govori. Pre nekoliko meseci i premijerka Brnabić je rekla da onog trenutka ako bude ugrožen naš narod na Kosovu i Metohiji, da će Srbija upotrebiti vojsku i policiju da bi ga zaštitila. I odlično je što je to rekao predsjednik Vučić i posebno podvlačim onu njegovu rečenicu da neće dozvoliti novu oluju. Bilo bi dobro da sada Priština uvek dva puta razmisli prilikom nekakvih budućih. Ja naravno i dalje očekujem određene provokacije kao što je ova bila, pokušaj opet nekakve demonstracije, sile, zastrašivanja, pritiska
na Srbe, ali moraju da bude svesni da je to kontraproduktivno. Ali postoji crvena linija i ja sam siguran da ako ta, ne daj Bože, crvena linija bude pređena, pre svega kažem, ne daj Bože, za Prištinu, jer će se suočiti sa žestokim posljedicama, zaista više neće imati ko da ih brani. Ovo više nije 99. Mm-hmm. godina. Nema više bombardovanja Srbije. I to je sada, znači, taj čvrsti stav da ako pokušaju nešto poput pogroma, sećate se te 2004. koliko smo bili nemoćni da reagujemo u to vreme, da tako nešto više nije moguće i da će naša vojska i policija biti na visini zadatka i da zaštiti Srbe na Kosovu i Metohiji. Evo, izjavio je predsjednik Srpske liste i to danas, gospodin Goran Rakić, zapravo zatražio tužilaštvo da momentalno oslobodi građane Zubinog potoka. E sada, da li će se to uopšte dogoditi ili će se isto oglušiti o taj zahtev, kao što nisu reagovali ni prilikom sukoba koji su se desili? Moguće, sad naravno vidjet ćemo, moguće je da će oni biti kasnije pušteni, ali kad se malo slegne prašina mm-hmm. i mm-hmm. u tišini, znači, sigurno, da je samo neka vrsta taktike da, u ovom trenutku. Apsolutno, jasno je da to nije nikakva policijska akcija mm-hmm. borbe protiv, ne znam, organizovanog kriminala, korupcije i tako dalje. Sad zamislite u Zubinom potoku. Mm-hmm. I šta je još važno reći? To je deo nečega na šta nasedaju i ovde kod nas mediji. A to je demonizacija Srba koji žive u severnoj Mitrovici, koji žive na severu Kosova i Metohije. Znači, stalna demonizacija. Svi koji valjda žive na severu Kosova i Metohije, svi su kriminalci, svi su ubice, krijumčare. Apsolutno. I od žrtve postajete zapravo krivac. Ako vi od nekog tako demonizujete, onda su prema njemu svaka sila je dozvoljena. Pa one društvene mreže koje mogu da budu toliko korisne, a opet sa druge strane kad vidite, kao da je neko otvorio vrata ludnice i dopustio nekim ludacima da po društvenim mrežama pozdravljaju, ne znam, akciju, pazite, još kao specijalne jedinice. Zašto su specijalizovane? Za hapšenje, maltretiranje Srba, ili to njima osnovna specijalizacija? I ovde, poput nekih političara, mi tobože kao trebalo je zajedno da učestvujemo, trebalo je pustiti da oni obave svoj zadatak, kao da to i uopšte ima ikakve veze sa kriminalom, korupcijom i tako dalje. Pa svako ko ima zrno pameti zna o čemu se radi. A ovde ili neki pokvarenjaci ili neki ludaci, jer valjda treće gnema, upravo poturaju tu priču da je to valjda bila nekakva legitimna policijska akcija borbe protiv kriminala i korupcije. Zamislite ko tu akciju sprovodi: Ramuš Haradinaj, oličenje, poštenje i tako dalje. Posebna vrsta absurda. Kada govorimo o tome, još kaže, Srbija je bila obaveštena da će do toga doći. Ono što bih vas pitala još za kraj jeste, danas je bio i protest, protestni miting Srba povodom svih ovih nevelik događaja u prethodnih 24 časa. I ono što je interesantno ovde je što postoji jedinstvo kod srpskog naroda i oni su stvarno odlučili da ostanu tu. Za njih svakako ima tamo opstanka, a i predsjednik Vučić daje apsolutnu podršku, dakle, njima, i oni su svesni da je Beograd uz njih. To je jako važno što su Srbi s Kosova i Metohije i Beograd i predsjednik Vučić i naša vlada i kancelarija zapravo, pa i svi mi, nadam se, zapravo toliko jedinstveni da kada su u pitanju naši nacionalni interesi na Kosovo i Metohiji nema razlike. Oni koji su naravno protiv toga i koji, ne znam, po medijima ili već svojom političkom aktivnošću pokušavaju da naruše to jedinstvo, vidi se da su oni zapravo jedna margina i da nema možda dva medija kojim otvara prostor, ili da nema tih društvenih mreža, oni bi bili potpuno nevažni i potpuno nebitni. Evo vidite,
Pa neka se pričaju o cenzuri, na primjer. O cenzuri se stalno priča, a mogu sad da priča što hoće. Kakva cenzura? Može li neko, evo, to smo na početku razgovora govorili, ima li u Prištini slobodnih, otvorenih emisija kakvih ima ovde? Ljudi ne razumeju šta je sloboda medija. Oni misle da je sloboda medija imati monopol na jedno mišljenje i monopol da se pojavljaju samo jedni te isti ljudi kakve smo imali, kakav je slučaj bio do pre nekoliko godina. Ja sam srećan što se posljednjih nekoliko godina pojavila nova generacija ljudi, zvali ih vi politički analitičari, komentatori i tako dalje, koji su zauzeli svoje mesto u medijima zahvaljujući svojim kompetencijama, koji su počinjali ne odmah od najvećih medija koji vam se otvaraju i tako dalje, nego zaista prolaze meseci ili godine i vi se borite i dokazujete kroz svaki nastup, kroz ono što govorite ili kroz ono što pišete, da znate o čemu govorite. I da ono što, recimo, ja ili neke moje kolege govorimo ili predvidimo, to se zaista desi. Ali neko je izgubio sad taj monopol. A kad izgubite monopol, govorio sam kao što Amerika ili Brisel, Evropska unija izgubili monopol na politiku na Balkanu, onda počinje kuknjava kako više nema nekakvih sloboda i tako dalje. Sve je potpuno drugačije. Srbija je slobodna i demokratska država. Ono što je jako bilo dobro proteklih nekoliko godina, pa sećamo se od 5. oktobra pa 10 godina ili već koliko posle toga, mi smo na svakim izborima imali mešanje u naše unutrašnje stvari stranih ambasada ili stranih ambasadora. Danas imamo slobodne izbore zato što nema više stranih ambasadora koji vršljaju po našem političkom životu, ne znam, i određuju ko će biti u sljedećem sazivu parlamenta ili kako će srpska vlada da izgleda. E, to je sloboda. Nije sloboda kad vam američki ili britanski ambasador sastavljaju vladu ili određuju ko će biti ministar. I zbog toga je jako važno stalno govoriti. Mi smo sada slobodna, demokratska i suverena država u kojoj slobodno izabrani političari iz stranaka koje izlaze na izbore sastavljaju vladu i ta vlada donosi odluke u skladu sa nacionalnim interesima. I da se vratimo dakle na Srbe sa Kosova, samo još jedan komentar, dakle na tu podršku, i oni su apsolutno zaštićeni, ja bih rekla, bez obzira na sve što se dešava. Neće se dozvoliti prosto nikakav... Apsolutno ne. Mislim da su oni veliki junaci. Oni brane Srbiju u Severnoj Mitrovici. Njima je svaki dan najteži dan na svetu. Znači, nije lako ujutru ustati, jer od sumraka do svitanja sve to jedna velika borba, ali ja mislim da je njima sada lakše kada znaju da nisu ostavljeni na cedilu i neće biti ostavljeni na cedilu. A neće proći još dugo vremena i kosovski problem rešit će se u skladu sa našim nacionalnim interesima. Evo, sa tom rečenicom i da završimo emisiju. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije. Hvala vama, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.